kada nismo imali ni jedan, danas ih imamo 14, tako da drago mi je da su i ljudi u Kruševcu mogli da vide naše 29-ke na delu, ali posebno mi je drago zbog aerodroma Rosulje. Ovi divni piloti, uglavnom iz Trstenika, su mi rekli da bi bilo važno i na jugu Srbije da napravimo ovakav aerodrom, da vidimo u Boru, da, Mihajlo, obnovimo sve ono što smo 85. radili. Polako Srbija napreduje, gradimo, radimo i to je najvažnija poruka. I da snevamo dalje snove i da ih ostvarujemo. Još jedan put čestitam Kruševljanima, ali i svim građanima Srbije. Za godinu, godinu i po dana moćemo i iz inostranstva malim avionima da slećemo, i ATR-om verovatno, tako da velika stvar za Kruševac, za ceo Rasinski okrug, pa Boga mi šire od Rasinskog okruga i za deo Nišavskog, deo Jablaničkog i deo Topličkog okruga. Izvolite ako imate neko pitanje. Televizija nije. Dobar dan, N1, Gordana Bjelić. Ja vas ništa ne čujem, izvinite, možda evo, približit ću mikrofon, jel sad vas čujem odlično. Ovo, imamo izjavu ministarke Joksimović, dakle, rekla je 5 do 7 godina Srbije u Evropskoj uniji. Kako je vaše mišljenje i na osnovu kojih argumenata? I drugo, molim vas za kratak komentar, čuli smo od funkcionera vaše stranke Đukanovića da podržava odluku iz Amerike, odluku suda iz Amerike o zabrani abortusa. Kakav je to stav vaše stranke, kakav je vaš stav o tome? Hvala. Sve nijedan ste, tako? Ja sam uvek bio neko ko je realista, ali Jadranka svakako dobro zna odnose u Evropskoj uniji. Zavisi od političke situacije, zavisi od geopolitičke situacije. Sada ste mogli da vidite da kada je to u geopolitičkom interesu Evropske unije, možete da dobijete kandidatski status i da u smislu pripreme za članstvo u Evropskoj uniji ništa ili malo toga niste uradili, ali geopolitički im odgovara. Oni koji su uradili mnogo više, poput Albanije, Severne Makedonije, Bosne i Hercegovine, nisu dobili ništa. Tako da, verovatno ona to zna bolje nego ja. Ne znam. Ja nisam takav optimista, uvek sam, čini mi se, uvek se uzdam najviše, naravno, da je naš put evropski put i da na njemu moramo da istrajemo, ali pre svega se uzdam u naše snage i za mene najvažnije, da budem sasvim otvoren prema vama, to da smo mi pokazali da možemo svojim radom, opstajući i ostajući na evropskom putu, ali čuvajući i svoje tradicionalno prijateljstvo, da zemlju toliko unapredimo do gotovo neprepoznatljivosti. Malo pre ste videli naše 29-ke ovde, nijednu nismo imali 2012. godine, sad ih imamo 14. Jednu koja nije, niste mogli da podignete. Dakle, po aerodromu Rosulje niko nije ni sanjao i ovi divni piloti koji su izlazili, oni su rekli divno, čestitamo, hoćemo još, hoćemo na jugu Srbije, na istoku Srbije i tako dalje. Dakle, to sve snaži našu infrastrukturu. Pre toga, ne znam da li ste bili verovatno sa nama na autoputu, najširem, najmodernijem koji gradimo, koji će pre kraja godine biti gotov do Kruševca. Dakle, to su stvari koje u potpunosti menjaju sliku Srbije. Sada kada vi zamislite kako će Srbija da izgleda za dve godine, pa više nećete imati autoput do Čačka ili Pakovraća, već autoput ćete imati do Požege, autoput ćete imati do Kraljeva, kada u Preljini idete levo ili desno, dakle, ili na jug ili na zapad ili jugozapad. Dakle, imat ćete put autoput do Kruševca, završavaće se Kruševac-Kraljevo, gradit ćemo Dunavsku magistralu i verovatno završiti do Golubca, dalje širiti prema Brzoj Palanci, spojiti Kuzmin sa Sremskom Račom, Šabac Ruma, odnosno Ruma Šabac, pa Šabac Loznica uraditi, pa Fruškogorski koridor uraditi, pa Beograd Zrenjanin, pa Beograd Vršac, pa Surčin, Novi Beograd, pa obilaznica oko Beograda, pa prosto, da vam kažem, ne mogu ja ni da se setim svega, pa naravno izgradnja do Duge Poljane, do Sjenice i Pazara, autoputa od Požege, što smo već potpisali i gradi se. Prosto Srbija izgleda drugačije. Mi to možemo svojim snagama, važno je da verujemo u sebe i da ne mislimo da je život u tome da će nam neko drugi pokloniti nešto. Ne, mi hoćemo da radimo, hoćemo da se borimo, čuvamo svoju situaciju i to je to. Ja mislim da je to najvažnije, podignemo veru u sebe.
da verujemo u sobstvenu snagu. Što se tiče stava oko abortusa, ja razumem potrebu pojedinih političara i pojedinih medijskih kuća da, kao i pojedinih političara u stranci koje pripadam, da se izjašnjavaju o svemu. I razumem potrebu medijskih kuća da i kad znaju da to nema veze sa stavom političke stranke, pokušavaju da vam to prebace, ne bi li time izazvali nekakve političke nemire i ne bi li našli razlog da nas negde kritikuju. Jer logično je, a šta ćete da me pitate oko aerodroma Rosulje? Nikad ga niko nije ni planirao, nikad niko nije ni mogao da ga uradi. Šta ćete da me pitate za prečistače vode u Kruševcu koji nikad nisu postojali, a sad na tamo ušću Rasine u Moravu, gde niste mogli da stanete od, rekao bih, neprijatnih mirisa, danas je čisto kao da ste u Beču. Dakle, samo želim, a u čemu je problem da nikada ne možete me pustiti bez ubacivanja, završim odgovor. Dakle, što se mog odgovora tiče, srećom meni jedan ne može da se meša u moje misli i moje reči, može u sve drugo, naravno. Dakle, nikada ne bih podržao tako nešto, zato što smatram da je abortus pravo žene, da li mi se sviđa ili ne sviđa, to je pitanje neko drugo, ali u svakom slučaju to je pravo žene da odlučuje o tome, pravo majke, i mi imamo pravila i zakone koji to o tome jasno govore. A da li će neko drugi da misli drugačije, to je njegova stvar. Dakle, mi imamo zakone koji to na svoj način regulišu i nismo planirali da bilo šta menjamo po tom pitanju. Zahvaljujem se. Izvolite, imate li još neko pitanje? Dobre. Halo, dobar dan. Dva pitanja, bit ću vrlo kratak. Mediji koji podržavaju opoziciju ili su direktno u rukama opozicijskih lidera tvrde, pišu da će građani Srbije da plate otpremninu radnicima Fijata. Prvo pitanje, drugo je kratko, dolazi nam uskoro premijer Crne Gore Dritana Bazović. Imamo li otvorenih pitanja sa Crnom Gorom? I drugo, on je bio u Ohridu, hoćete li razgovarati i o akciji, odnosno projektu Otvoreni Balkan? Sve zajedno, koliko će ta poseta značiti i za bilateralne odnose i za odnose u regionu. Hvala. Mi očekujemo dobru posetu, razgovarat ćemo o svim važnim temama sa gospodinom Abazovićem i verujem da je moguće da napravimo nešto bolje odnose u odnosu na one koje smo imali ranije. Što se tiče vašeg prvog pitanja, vidite, to je ono o čemu sam malo pregovorio. Kada neko protestuje, u našoj zemlji su svi ljudi toliko nefer i svi mediji, bez razlike, nisu to samo tajkunski mediji, ne, to su i državni mediji. Svi su uvek na strani svakog ko demonstrira. Uopšte nije važno šta je povod, uopšte nije važno šta je razlog. I svi ljudi kažu, ej, pa ispunite im zahteve, vidite da su nezadovoljni ljudi. A kad ispunjavate zahteve, onda kažu, aha, pa čekajte, pa to su državne pare. Pa čekajte, pa vi ste nas ubeđivali da je država dala subvencije, da bi država davala njima to pravo. A pri tome mi i dalje razgovaramo sa Stellantisom da bi Stellantis preuzeo najveći deo na sebe. Dakle, samo hoću da vam kažem o toj neravnoteži, o toj nepravdi, o tom nefer odnosu u kojem šta god da uradite, krivi ste. Da nismo postigli dogovor, oni bi rekli radnička pobuna, radnički štrajk, ne štitite prava radnika kao što ne štitite prava seljaka, ne štitite prava ne znam koga. A kada postignete dogovor, a što ste postigli dogovor da date naše pare? A još i ne znate da li dajemo naše pare. Šta god da uradite, kako god da uradite, nekima neće da valja. Ali da se vratim na ono što je izazvalo nervozu kod N1. A to je, ne možete da promenite činjenicu da smo imali nula, odnosno jedan pokvareni MiG-29, da ih danas imamo 14. Ne možete da promenite činjenicu da nije bilo prečistača otpadnih voda u Kruševcu, da danas najbolja fabrika možda i u celoj Srbiji. Ne možete da promenite činjenicu da ljudi nisu ni maštali da ovde u Kruševcu imamo aerodrom, danas ga imamo. Ne možete da promenite činjenicu da 75 godina se pričalo o autoputu Miloš Veliki, odnosno autoputu Beograd-Čačak, danas ga imamo. Kao što ćemo ga imati i do Kraljeva, i do Kruševca, i do Trstenika, i do Banje, kao što ćemo ga imati i do Požege, i do Užica, i do Duge Poljane i tako dalje. Sanjali smo Grdeličku klisuru koliko decenija da se uradi autoput, pa smo mi uradili. Sanjali smo da se uradi od Niša preko Bele Palanke do Dimitrovgrada, pa smo na kraju mi uradili. Sve ono što svi oni za duže vreme boravka na vlasti nisu ni pokrenuli, a kamoli uradili. E, to su činjenice.
Tako da ja sam zadovoljan razgovorom sa radnicima, bili su ljudi vrlo racionalni. Za mene je tu bila jedna vrlo problematična stvar, da budem iskrena, to je vreme koje bi trebalo da provedu u inostranstvu, zato što ne možete da me ubedite da obuka traje 24 meseca. Možete da me ubedite da obuka traje 3 meseca ili 6 meseci. Evo, ubedite me da traje i godinu dana. A da me ubedite da obuka traje 24 meseca, vrlo teško. Nego, verovatno, nedostaje obučene radne snage u tim zemljama, pa ajde da dovedemo deo obučene radne snage iz Srbije. Pa ćemo onda da ih vratimo kada sve završimo u Kragujevac. To je za mene bilo nefer i moram da priznam da su Francuzi bili mnogo korektniji nego Italijani. I kao što vidite, uopšte ne krijem to, nemam nikakav problem da tako nešto izgovorim. Dakle, mnogo je bolje rukovodstvo, novo rukovodstvo Stellantisa nego što je bilo rukovodstvo Fiata. Ali šta da radite, onoliko koliko možemo, borimo se i naš je posao da pomognemo našim radnicima, da ono što je razumno, ono što je racionalno da to uradimo, ono što nije razumno, ono što nije racionalno da to ne uradimo. Ja sam se borio, s jedne strane navijam za njih i borim se zajedno, a sa druge strane gledam da smanjim trošak države što je moguće više ili da ga ne bude uopšte. Tako da imate dve uloge. Jedna vam je gde ste emocionalno potpuno na strani ili 70%, 80% na strani radnika, a sa druge strane morate da štitite interese države da potrošite što je moguće manje novca. I u tim uslovima mislim da smo se ponašali domaćinski i ozbiljno, uslovima koji nisu laki za one koji vode državu. I mislim da smo doneli najbolje odluke. I mislim da na kraju, iako nisu presrećni, nisu prezadovoljni, mislim da i radnici dobro razumeju poziciju Srbije i ono što je Srbija mogla da uradi. Ali nama ostaje sad da ulažemo u zastavu Tervo, dodatno u borbene sisteme u Velikoj Plani koji su na 30 minuta od Kragujevca i tako dalje. Zato nam je važna i obilaznica oko Kragujevca i stadion u Kragujevcu, zašto sve će to da zaposli jedan deo ljudi, da pokušamo da spojimo sa koridorom 11, dakle, preko Vučkovice, Knića, Bumbarevog brda do Mrčevaca i Katrge i tako dalje, da sve to vidimo. Dobro, izvolite, imate li još jedno pitanje pa da privodim kraj? Poslednje pitanje, izvolite. Poštovani predsedniče televizije Pančevo, radio televizije Pančevo i Dunav televizija, Srbija je prošle godine prema podacima Svetskog saveta za zlato bila lider u regionu, a čak 54. u svetu po količinama zlatnih rezervi. Znamo da ste vi tražili da se zlato kupuje i da se ono čuva u zemlji. Kažite mi, molim vas, da li smo i dalje lider po tom pitanju i koliko to znači s obzirom na izazove koji su pred nama i na narastajuću svetsku krizu. Da. I ako Slušaj. Mogu još jedno, htela sam, čuli smo ovde koliki je značaj sportskih aerodroma za razvoj turizma, s obzirom da on ima multiplikovane efekte na privredu, i pominuli ste, ali nisam razumela kad ste ušli, da li je u planu da se i aerodromi sportski u Vojvodini rekonstruišu i unaprede? Rekao sam da moramo da uradimo nešto u Vojvodini, sem vrsta, dakle, na severu Srbije moramo da uradimo, dakle, ili severno-banatski, ili zapadno-bački, ili severno-bački, dakle, to su vam Kikinda, Sombor i Subotica, zato što bi tad posebno imalo smisla zbog našeg unutrašnjeg saobraćaja, što je Mihajlo vam govorio pre nego što sam ja došao, i jedan na jugu Srbije. I naravno, Bor da ponovo podignemo, dakle, koji nam je građen 85. i koji bi trebalo da bude posebno zbog nedirnute, netaknute prirode i u Homolju, i u samom Boru, Borskom jezeru, Brestovačkoj banji, mnogim fantastičnim resursima koje tamo imamo, dakle, ponovo izlasku na Dunav, dakle, od Prahova do Tekije ovamo u Kladovskoj opštini i Majdanpečkoj opštini, prosto to su velike i važne stvari za nas i s tim ćemo nastaviti. Što se tiče prvog pitanja, Srbija je kupovala dosta zlata, ne verujem da ćemo ove godine imati snage da nastavimo sa velikim kupovinama, ali nešto ćemo kupiti svakako. A napravili smo pametan potez što smo povukli svoje zlato iz inostranstva. Uostalom, videli ste šta su Rusima uradili. Sve para što im je ostalo u inostranstvu, 300 milijardi, u jednom danu su im oteli. Kome će šta da padne na pamet negde u svetu, da bude ljut tog dana ili bilo šta, šta to nas briga, mi smo doneli odluku i vratili svoje zlato u zemlju, ono se nalazi kod nas, pod našom je kontrolom, nama rastu devizne rezerve, rastu i zlatne rezerve, tako da ako mi budemo imali ovakvu finansijsku situaciju, a ne možete
ako niste fiskalno potpuno stabilni, da nudite po 15.000 dinara za 200, odnosno 300.000 ljudi, ne možete da povećavate penzije za 19,1%, ne možete da povećavate plate ili minimalce za 13, 14, 15%. Prosto to su velike stvari. Srbija dobro ide napred, ali imam veliki strah od zime, imam veliki strah od nastavka rata i plašim se da, nažalost, kao što je veliki, kao što su mnogi veliki pisci govorili, a posebno istoričar, voz je krenuo, plašim se da neće skoro kraj rata, plašim se da će biti mnogo, mnogo, mnogo gore na celom evropskom tlu. Ali naše je da čuvamo mir za sebe, za svoju zemlju, za svoj narod i da gledamo da se nekako provučemo, da preživimo, a da nam privreda napreduje. Da nam privreda napreduje, da nastavimo da radimo, da gradimo i da ljudima možemo da isplaćujemo plate i penzije kojima mogu da budu zadovoljni i da svojom zemljom uvijek mogu da se ponose. Hvala vam još jednom, živela Srbija, čestitam svim Kruševljanima još jednom. Hvala mnogo.